Diplomirani elektroinženjer koji se već 34 godine profesionalno bavi meteorologijom trenutno dovršava naučni rad na temu tajna veza između klime, vulkana i zemljotresa zajedno sa profesorom doktorom Aleksandrom Valjarevićem sa Geografskog fakulteta u Beogradu. Dakle, dobra stvar je što su naši naučnici razvili taj prvi meteorološki model. Ja mislim da je među prvima čak i u svetu bio. Zvao se LAPEM. Dakle, naši akademici Fedor Messinger i Zaviša Janjić napravili su taj prvi meteorološki model i on se dalje razvijao na Beogradskom univerzitetu i tada je dobio naziv HIBU, a i na kraju je završio u Americi. Dakle, kao glavni operativni model u Americi 1992. godine, baš kad sam ja počeo da se bavim ovom meteorologijom pre 34 godine, taj ETA model se tad zvao i napravio veliki uspeh u početku. Naš je originalno model, zašto su ga napustili ne znam, ali ja sam ga tad uzeo i preko 20 godina sam radio na njemu i sad je jedan od boljih modela u Evropi i u svetu. Kad je krenuo internet, razvoj interneta i tih meteoroloških modela, Institut u Minhenu, dakle meteorološki, napravio je takmičenje baš u prognozi vremena i prijavilo se puno, ja ne znam, 20-30 ekipa iz cele Evrope, znači to je evropsko takmičenje. Meteorolog Branko Sparavalo i ja napravili smo jedan tim, tad se zvao Unit Weather i učestvovali smo u tom takmičenju. Nismo sad mnogo očekivali, nismo ni znali kako će to sve na kraju da ispadne, ali eto, posle, ne znam, 2-3 puta, 2-3 kola, postali smo prvi. Znači, osvojili smo prvo mesto. Na kraju je ispalo da smo bili 3 puta uzastopno prvaci Evrope. Kad sam postavio to i na web sajt, počeli su da vidite neke strane kompanije. Tamo oko 2000. godina kad je došao neki preokret ovde u Srbiji, tada su sve te kompanije došle da me posete, da vide kako radim. Vi imate sada neki svoj sistem i napravili ste aplikaciju, pa ste me zbunili kad ste rekli da imate 40 miliona korisnika. 40 miliona korisnika, da. Pa zato što je pravljena za evropsko tržište i za svetsko. Zajedno sa Italijanima sam napravio tu aplikaciju i koristi baš moj meteorološki model. Prva je baš u Italiji što se tiče broja korisnika. Ovde kod nas manje normalno, ali polako i ovde na ovom tržištu nalazi svoje korisnike.